Berba kupine polako jenjava, a proizvodnja ovog ne samo ukusnog, već i lekovitog voća nije preterano zahtevna, ukoliko se blagovremeno povede računa o svim agrotehničkim merama koje se sprovode u tačno određenim momentima. Kupina pripada jagodastom voću. Plod je specifične crne boje, posut pepeljkom ili bez njega. Krupan, slatko, nakiselog ukusa, specifične arome. Kod nas se kupina gaji na većim površinama, profesionalno i svaki godine ima različitu cenu. Koliko dugo se bavite proizvodnjom kupine? Pa možda 20 godina. Nekad je bila kupina 120 dinara, 100 dinara, te posljednje druge godine padala cena, padala, bilo je i pre 3 godine kad je bila 20 dinara, pa je pala na 10 dinara, poslije su prekinuli berbu, nije ni po 10, kaže ne treba nam kupina, ja sam tu imao, to mi je sve gore. Ko to kaže ne treba nam kupina? Pa ovi, ove gore imamo tu 4 otkupne stanice, kad je trebalo da se bere, kaže nemojte ljudi brati, kupina se više ne kupuje i nismo ni brali. Ja sam tad imao, to je bila gore, još ta cijela površina, sad sam iskrčio, imao sam 1500 kućice, sad sam iskrčio na ostalom 1000. Sad sam nabrao 5 tona, kad je pala na 10 i kažu uopšte ne uzmamo, ne treba nam. Ja sam. A kakva je situacija ove godine? Pa ove godine, eto, kažem, uzmaju. Vi ste nabili skoro 9 tona. 9 tona sam predao do sada, sad smo da vidimo dalje, mada je kraj, možda jedan 2 tone još. Bez hladnjače i organizovanog otkupa nemojte ni počinjati proizvodnju, jer ćete samo na takav način uspjeti da prodate to što uberete. E sada drugo je pitanje cena, koja može biti veća ili manja. Da li možete da opišete kakva je agrotehnika i šta se radi eto tokom godine u kupini? Sad je završetku berbe, to bi trebalo da se sve očisti stara, da se to poprska, da se zaštiti za sljedeću godinu i tako. Koliko je ona zahtevna kada je zaštita bilja u pitanju, uopšte kada je agrotehnika? Pa ona nije mnogo, kao malena. Malena traži veće uslove, veću agrotehniku, kupina je malo... Lakše za proizvodnju. Lakše, više stajnjaka i može manje ovoga djubreta i prskanja. Koliko ima prskanja tokom vegetacije? Pa ja sam 4 prskanja, nisam više. Kada je bilo posljednje prskanje? Pa možda mjesec i po dana. Znači mjesec i po dana, kupina nije tretirana ničim? Kupina, ja pržem možda početak branja 15 dana i posljednje završavam sa prskanjem. Cena je ono što najviše boli naše proizvođače, jer normalno je da svi koji se bave nečim i nešto prodaju, za to dobiju najviše što se može. Nažalost, proizvođača, a sreću kupaca, to nije uvek tako. Ali neki planovi moraju da postoje kada je voćarstvo u pitanju. Moji su matori od oslobođenja pa na ovamo, to im je bila osnovna grana malena i šljiva i tako je to ide nasljed po... I nade da će u poljoprivredi biti bolje, odnosno dobro, pa svakako ima. Se, ali slabe prilike. Ali šta ćemo, što je tu je, znači... Idemo dalje, radi se, ulaže se maksimalno, sprema se maksimalno. E sad, kad krene berba cene, to malo je problem, to nemamo te zagarantovane cene, ne znamo šta će se dešavati dogodne. Ali od kupine ne odustajete? Pa neću. Dakle, kupina kod ovog proizvođača ipak ostaje na tronu neprikosnovenog voća. O ovčarstvu se puno govori i svi se slažu u jednom, da je ono grana poljoprivrede koja je možda i najisplativija, jer se najmanje i ulaže. Ima puno entuzijasta koji u ovcama vide siguran profit. Na danas je reč o jednom takvom, koji je krenuo sa svega par ovaca. Vi imate relativno skroman broj ovaca, koliko je to komada? Pa to je za sad 10 komada i ovan i nešto jaganjaca ovamo. Krenuli ste od dve? Od dve ovce, da, pre 2,5-3 godine. I eto, namnožilo se, imao sam tu sreću da dobijem baš žensku jagnjad i tako da sad sam zadovoljan sa ovom količinom, s obzirom kad počnete sa dve ovce, to ne može naglo da se razmnoži. Da. Inače, vi ste se malo igrali pa ste ih ukrštali. Da, pa evo, ja sam
odlučio se na tu varijantu sa Wittenberg ovcama i Suffolk Ovan. Oba dve su plemenite rase, to znamo svi i ovi pravi ovčari, pa i ja sad već sam u toj nekoj branši i tako sam se odlučio na to i veoma sam zadovoljan sa jagancima. Sada već imam prvu generaciju tih ovaca koje sam ostavio, koje su se jednom jagnjile i od njih imam par jaganjaca muški koja je druga generacija iz koje je ispalo već čist Suffolk. Koje su njihove karakteristike, odnosno osobine? Veoma visok dnevni i dobar dnevni prirast uz dobru ishranu, to uvek podvlačim. Znači, mora zrnasta hrana, neizbežno vitamini, proteini. To je po onome, kako mi kažemo, po tablici. I uz dobru količinu i dovoljnu količinu kabaste hrane. Međutim, kada se radi o ovčarstvu, postoji jedna veoma važna stvar, a to je pašnjak. Jer ko ima pašnjake, ima odlične predispozicije da se uspešno bavi ovom delatnošću. Evo sada kada ste baš i spomenuli hranu, ovce ne možete čuvati ako nema ispusta, odnosno ako nema paše. Pa ne, na ovu malu količinu koju ja imam, u dvorišnoj proizvodnji, to može još da se opsluži, a već više bez paše je to malo teško. Vi svakako planirate da se proširi broj? Pa ja planiram da se proširi broj, pa imam ja u planu i neki pašnjak i tako, sad to su sve planovi i nadam se da će se nešto ostvariti, vidjet ćemo. Zašto ste se baš odlučili za ovce? Pa, odlučio sam se za ovce, imam neku ljubav prema ovcama i kada sam to počeo, tako ti ovčari su mi rekli, stari, iskusni, kad ovce pustiš u dvorište, kaže više nikad iz dvorišta ne izlaze. I ja mislim da su u pravu. Šta ste inače postigli s obzirom da, evo rekao smo na početku, to je skroman broj. Šta mislite uopšte o toj ekonomskoj isplativosti kada su ovce u pitanju? Pa kada je u pitanju ta ekonomska isplativost, na ovu malu količinu, to je malo isplativo. Znači na veću količinu da. Kada znamo sad te paritete, skupa je sada, trenutno je skupa stočna hrana, skup je kukuruz, skupo je žito, sva ta zrnasta hrana koja je neophodna, još jednom to ponavljam, mali je tu prihod i mali je tu profit, ali mora da se radi nešto. Radoš je entuzijasta i svakako će uspeti u svojoj zamisli. Sve radi predano i po propisima, ali kako se stado uvećava, definitivno će mu nedostajati pašnjaci. Međutim, sigurno je da će rešiti i taj problem. Na kraju smo današnje emisije. Do narednog vikenda i novih tema. Doviđenja i prijatno.